I hladan dan na Spring Hill farmi. Fi je dala Tomu da odradi jedan specijalan posao. Hoću da raščistiš ovo ispod nastrešnice, Tome. Želim da sve bude lepo i čisto. Drva možeš da staviš iz ambara, u redu? Nema problema, Fi, ali za šta ćeš da koristiš ovu nadstrešnicu? Izvini, Tome, ali to je iznenađenje. Iznenađenje? Koje iznenađenje? Molim te, reci mi, Fi. Molim te, molim te, molim te. Ne, Tome. Vidjet ćeš uskoro. Zdravo, Reve, zdravo, Rora. Znate šta se dešava? Fi sprema iznenađenje. Iznenađenje? A šta je iznenađenje? Ne budi smešan, Reve. Ako nam Tom kaže, to više neće biti iznenađenje. Tako je. Ali ne mogu da čekam, Tome reci odmah. Pa, ne želim da vam pokvarim iznenađenje. Ja neću da ti zamerim, pokvari iznenađenje. Da, Tome, reci nam, reci. Ali ja ne znam šta je iznenađenje. Ni meni Fi nije rekla. Kladim se da ja mogu da saznam šta je. U redu, Reve. Čuo sam te i prvi put. Šta se dešava? Tom kaže da Fi sprema neko iznenađenje i mi hoćemo da znamo šta sprema. Da li ti znaš, Mete? Pa? Ne, izvinite, ne mogu da vam kažem. Reve, obećao sam Fi da nikome neću reći da stiže novo vozilo na farmu. Novo vozilo? Ups. Mnogo sam zauzet. Moram sada da idem. Ćao. Rev i Rora su ispričali Tomu da stiže novo vozilo. Ali šta Fi hoće da radi sa novim vozilom? Možda hoće da nabavi nov modern traktor sa ekstra alatkama, Tome. To je nemoguće. Zašto misliš da ih treba traktor, Reve? Možda će Fi kupiti nov kamion? Šta? Gluposti. Fi nije potreban novi kamion. Ima mene. A šta ti radiš da je tako posebno? Šta kažeš na ovo? Teo bi tebe da vidim da ovako trubiš. Tom nije prestajao da misli o onom što mu je Rev rekao. Ako Fi kupi nov traktor, on joj više neće biti potreban. I ako Fi kupi nov traktor, šta će se desiti sa mnom? Sigurno ću biti zaboravljen. Ali zašto bi Fi kupila nov traktor, Tome? Ti možeš sve da radiš. Ti možeš i da dižeš, i da vučeš, i da kopaš, i da sadiš, i... Ali nov traktor može da bude veći i jači od mene i da ima dodatne alatke. A šta je sa mnom? Možda mene više ne voli. Ne budi smešan. Tebe svi vole, Vizi. Ali ja jedino mogu da kupim žito. U međuvremenu Rora i Rev su pokušavali da dokažu ko je bolji od njih dvoje. Možda nisam glasna kao ti, Reve, ali mogu da uradim neke stvari koje ti ne možeš. Šta, na primer? Trikove! Gledaj, da li možeš ovo da uradiš? Mogu i to bez problema. Samo treba da se zatrčim i pređem preko panja. Pa, ti si se par puta prevrnula. Video sam te. To je zato što ja imam samo 2 točka. Rora, zaglavio sam se. Ne mogu da ustanem. U redu, idem po Toma. Tom je pomogao Revu da se vrati na točkove. Hvala, Tome. Tom se pitao da li će neko njega pitati za pomoć kad stigne nov traktor na farmu. Odlučio je da pokaže Fi koliko koristan može da bude. Tako je, Parti. Ručak je spreman. Jesi li mnogo gladna? Zdravo, Fi. Da li ti treba pomoć?
Ne, hvala, Tome. Ovo nije posao za tebe, zar ne? Gde sad ideš? Idem da vidim da li su kokoške snele jaja. Bravo, drage moje. Ja ću poneti jaja umjesto tebe. Ne, pusti mene da ih nosim. Stavi ih u moju prikolicu. Pa, hvala puno. Ali nije mi potrebna pomoć da bih odnela 3 jaja do kuhinje. Jesi li primetio da se vozila danas čudno ponašaju? Ne znam šta ih je spopalo. Nisi im ništa rekao u vezi sa današnjim iznenađenjem, zar ne? Ne, ni reč. Zdravo, Fi. Imaš li neki posao za mene? I za mene! Posao! Izvinite, ali trenutno nemam nikakav posao za vas. Ima li nešto da se iskopa ili podigne? Ne, Tome. Da se izore? Ne. Zasadi? Tome, prekini. Trenutno ne treba ništa da radiš. A ja? Da li treba da se pokupi pšenica? Ne, Vizi, ne. U stvari, imam jedan posao za tebe, Tome. Šta radi Tom? Ne znam. Fi me je zamolila da poređam senu u 2 reda. Mislim da je to za novo vozilo. Ali zašto? Zar to nije očigledno? Hoće da testira novo vozilo na terenu sa preprekama? Da li ti ovo možeš, Reve? Kladim se da novo vozilo može. Gluposti. Kladim se da novo vozilo treba da ih pokupi i odnese. Natovari me, Tome. Hoću da pokažem Rory koliko mogu da ponesem. Reve! Tu si! Met i ja smo te svuda tražili. Moramo nešto da pokupimo. Iznenađenje. Sigurno ću morati da budem na njivi kada stigne novi kombajn. Neće biti dovoljno mesta za obojicu u ambaru. Ali mi ne znamo da li će to da bude nov kombajn, Vizi. Sigurno će biti motor na 4 točka. Baš me briga koje će vozilo da bude. Znam da mu neću biti prijatelj. Ali Fi hoće. Kladim se da će joj to vozilo biti omiljeno. Evo ga Rev. Ali gde je novi traktor? Šta je to bilo? Ne znam, ali nije bio traktor. Sigurno je neki novi kombajn koji leti. Nije, Vizi, to je avion. I ona leti! Ovo seno nije postavljeno kao prepreka, nego da označava pistu. Naravno! Iznenađenje! Hoću da vas upoznam sa Dusty. Zdravo, ja sam Dusty, to sam ja. Nikada do sad nisam bila na farmi. A mi nikada do sad nismo sreli avion koji može da leti. Da li možeš i mene da naučiš da letim? Ne budi smešan, Vizi. Kombajn ne može da leti. Dusty je došla da nam se pridruži na Springfield farmi. I nadam se da ćete se lepo družiti. Naravno da hoćemo. Mislio sam da ćeš kupiti nov traktor. Nov traktor? Oh, Tome, ne treba mi nov traktor, imam tebe. Šta bih ja bez vas? Hej! Hajde, Dusty, idemo da ti pokažemo farmu. I tako su svi zajedno poveli Dusty u obilazak da joj pokažu farmu. I ubrzo su se sprijateljili sa novim avionom.